I pozdravi, danas konačno je stigao Pocophone. I pre nego što krenemo na otvaranje kutije, želim da kažem šta ćemo raditi sa Pocophoneom. Radit ću nešto slično kao što sam radio pre, a to je 30 dana sad, mada ne znam da li će tačno vidjeti 30 dana, nije ni bitno, verovatno barem 2 nedelje. Ovaj iPhone ću staviti po strani i pokušati da koristim Pocophone u narednom periodu i mislim da je to najbolji način da ga na pravi način u fullu istestiramo. Inače idem i na more za nekih 5-6 dana, pa ću ga poneti tamo, pa ćemo istestirati i kameru tamo i mislim da će biti dobar test to također i za bateriju. Tako da detaljan test sledi, biće verovatno na 7 dana otprilike neki novi klip vezan za telefon ili ću sveobuhvatno sve to skupiti u jedan malo duži video gdje ćete moći da vidite sve te detalje. Tako da ajmo na otvaranje kutije i malo da popričamo o tome zašto je ovaj telefon toliko poseban. I vreme da krenemo. Prvo, zašto je ovaj telefon uopšte u posljednje vreme toliko postao popularan? Pre svega zbog cene i specifikacija koje donosi. Ako pogledamo na poleđini čak piše veoma dobar deo specifikacija. Imamo da je tu Snapdragon 845 koji nije nešto mnogo bolji od 835, ali jednostavno trenutno najjači telefoni koriste ovaj procesor. Imamo kao neko vodeno hlađenje, 2 kamere, 4000 mAh bateriju, znači fenomenalna baterija. I ovaj model dolazi sa 6 GB RAM-a i 64 GB memorije, a sve to za nekih 300 €, što je po meni fenomenalna cena. Jednostavno stvorio se prostor, pričat ću o tome u nekim narednih klipova, ali stvorio se prostor nakon jednostavno prestanka Nexus uređaja, gdje jednostavno nemate dobar telefon za tih nekih 300 € i obično su najbolji telefoni u tom cenovnom rangu recimo polovni modeli starih flagshipa. Tako da je Xiaomi jako pametno napravio praktično novi brand. Ono što obično rade proizvođači, što je uradio OnePlus One, je da krenu sa jeftinim pa polako dižu cenu. To je uradio jednostavno OnePlus One, on je isto krenuo sa tom nekom cenom od 300, gledajte sad koliko koštaju. Predviđam nešto slično i za Pocophone, ali dobro, ajde sada da krenemo od ovog. Ovdje imamo sve i svašta, otvorit ćemo i to, samo da uzmem telefon da ne ispadne i da ga stavimo tu. Imamo punjač, standardno, imamo kabel, naravno ide na USB-C, tako je, i imamo SIM ejection tool da vadimo i stavljamo SIM karticu iz telefona. Dakle, standardno pakovanje. Ajde da vidimo sada ovdje šta se dobija, mislim da se dobija maskica, obično Kinezi daju maskice, što je odlično, pogotovo što kod nekih nepoznatih telefona teško je naći uopšte maskicu, ali evo, sasvim solidna silikonska maskica, bit će skroz ok za ovaj telefon, nije loše kao dodatak, tako da evo ga telefon. Prvi utisak, nije prvi utisak da je previše veliki, mogu da kažem. Mislio sam, pošto je 6,1 inč, dosta je to veliko ovako fizički, ali mi nije toliko veliki u ruci. Vidjet ćemo već tokom korišćenja koliko će to sve uticati. Ajde da skinemo sve folijice sada sa kamere, sa poleđine. Dobro je. Sviđa mi se ova plastika i dosta recenzija je bilo o tome, ali stvarno lepo izgleda plastika, izgleda dobro i kvalitetno. Ne ostaje previše otisaka, što je po meni veliki plus. Delo jednostavno, delo je kvalitetno. Delo je da vredi ovaj novac, sasvim sigurno. Idemo, opa, i ovo je prednji deo. Stvarno, za sada sve su pozitivni utisci, što je očekivano. Imamo naravno što se tiče gornje strane ovaj zub. Slične veličine kod iPhona, možda je malo manji, ali za razliku od iPhona imamo i ovdje dole zub. Tako da nije baš ono edge to edge sa svih strana ekran, mada mislim da je to sasvim ok. Evo ga, MIUI, koji su čak, recimo MKBHD je pohvalio novi MIUI, što je jako čudno jer on obično kritikuje sve ove interfejse koji nisu stok Android. Tako da onda sa te strane verujem da će biti dosta bolje iskustvo nego pre. Nisu imali app drawer što je bilo mnogo nezgodno. Tako da proći ćemo sada brzo kroz ova podešavanja pa se vraćamo. Idemo sada get started, allow, Poco launcher i to je to. Stigli smo operativni sistem, vidimo kako radi, delo je brzo. Instalirat ću ja vrlo brzo ove aplikacije kao što su recimo Geekbench, tako dalje, da istestiramo mi sve to, da vidimo i kakve rezultate daje, ali Snapdragon 845 je generalno jako dobar. Ajde da vidimo na brzinu neku kamericu.
ok, AI kamera, inače imaju sve one funkcionalnosti da je kamera kao mnogo pametna i tako dalje. Ono što ne volim kod ove prednje kamere su ovi beauty efekti, da je sav sam ono beo, bukvalno kod da nemam kožu pravu, ali istestirat ćemo to detaljno naravno u testu. Šta je sada cilj? Cilj je staviti ovdje moju SIM karticu i jednostavno koristiti ovo telefon kao da je moj. Kažem opet, sviđa mi se dizajn, lepo deluje, čvrsto deluje u ruci, odlične su specifikacije, ekran deluje jako fino. Sada ću malo da povećam recimo brightness, stvarno su, boje su odlične, pogotovo na ovom wallpaperu, jednostavno ovo deluje stvarno jako kvalitetno. Tako da, to je to što se tiče unboxinga, otvorili smo telefon, sledi testiranje i vidjet ćemo da li ovaj telefon stvarno zaslužuje svaku preporuku, kao što smo do sada imali prilike da čujemo u brojnim testovima. Tako da, to vam je to što se tiče ovog klipa. Naravno, ako vam se dopao, lupite like i vidimo se u sledećem klipu.